Pres legitimacija je spremna. A sada da vidimo šta rade momci iz direkcije za javni prevoz grada Niša, komunalna policija grada Niša. Evo da vidimo. Tu su kontrolori iz direkcije, svi su parkirani na ulici. I komunalna policija je parkirana tu. Evo, lepo ću da vas slikam sve. Ovo je službeno vozilo direkcije, ili tako? A komunalna policija. Dobar, momci, kako ste? Šta radite? Kontrolu saobraćaja javnog prevoza, točkasta kontrola. Jel' tako? Jel' to što treba da radi komunalna policija? Ne znate da govorite. A ne znate. A načelnik vas tera da vozite, jel' tako? Evo, stoje pod rotacijom, ometaju saobraćaj, čekaju da maltretiraju ljude, iako nemaju pravo da legitimišu ljude u saobraćaju i da daju to direkciji. Zato što direkcija radi po obligacijnim obavezama, a komunalna policija po zakonu o prekršajima. Tako da, gospodo, vi ste jedna obična poluga sile, vi ovo radite protivzakonito, ali dobro. Imate neki komentar, gospodine? Vi ovde stojite i ništa ne radite, umesto da rešavate nagomilane probleme komunalnog tipa u gradu Nišu, za šta ste inače i obrazovani kao jedinica grada, je li tako? Dobro, bar neko da potvrdi nešto. Klimanje glavom. A direkcija za javni prevoz Niša sedi na tenderu od 10,7 milijardi dinara za 7 godina i evo kolika kamarila se skupila da kontrolišu kartice. Parkirali su službeno vozilo na putu. A da vidimo da li ovo jeste, evo policija. Sad ćemo da ih pitamo. Kog da pitam, policiju? Policija nema problema uopšte. Prošle pored vas, ne interesuje ti uopšte. Tako da, to je to. Tako izgleda tačkasta kontrola. To, da li ja imam nešto da radim ili nemam, to je moja stvar. Interesuje nekog. Da li sam budala ili nisam. Nema veze, moje je da snimim to. U svakom slučaju, hvala što postoji direkcija za javni prevoz i komunalne policije. Šta će nešto da kažete? Recite. Da, tako svi mislite. Hvala vam što postojite.